Joj, 13 minuta je on pričao, znači, bez prestanka, jel moguće? Yo. Važi, može. Dogovorili smo se. Da. Hoćemo onda nešto jest. Pravi da jedemo. Pa jesam, i šminkam se i kažem Dajđi, hajde javi se dok nije prekinuo. I Dajđa se javio, znaš? Da. Na tvoj mobitel. Pa ja. Gdje ćeš to? Zato što sam te ja tebe zvao. Pa ja, vidjela sam, mhm. Hoćemo šta pravit da jedemo kad dođeš? Pa može. Pa šta ćemo pravit? Ne pravi ti uvijek praviš o neki. One što su bile mokre puno jednom, jel, masne? Bile mokre, jel? Nije, sad se osušle. Aha, sad sam naučila da pravim. Da ti je da praviš. Pa haj probat ćemo, napravit ćemo. Palačinke jedino. Može i palačinke. Može. Ja sam jedino, kad tu dođemo, ja ću oglatniti. Pa ja, pa može. Oglatnit ćeš i onda ćemo jest nešto slano pa palačinke. Pa ja, zato što puno stepenica ima. A pa si ti jela? Pa ja imamo dobro da ima lift. Može, tako je dobro. Baš bi bilo dobro da ima lift. Pa ne bi se nikako umorili. A kaži, ispričaj, Adel, gdje se vozio sa liftom? U restoranu, u hotel. Oh, vozio se liftom. I kako je bilo? S kim? Sa Benjom. Pa jel te bilo strah u liftu? Jes. Kako ti Benjo prepada, reci? Ovako, pa da ima paproga ga oka. Jao. I nemoj me zajebavati. E, vala, nek si mu rekao. Pa ja. E, sad će, a zašto mi se nisi javila kad će jela? Zašto mi se nisi jabla? Obukla se, morala da idem na posao. No, vete, zašto ti si se spremala, a nisi mi se jabla? Izvini, neću nikad više to da uradim. Da, Adela, pa ti sad... Spremala se, oblačila se, ali trebala sam se javiti, izvini. A ti si onda prekinula, eto. Joj, izvini. Neću više. Jel počela Sabina rad? Ma jok, kakvi? Čekaj. Sad ću nazvat Nanu, pa ne daš mi da je pitam kako je rad. Al hajde da je samo pitam. Nije, to nije od onoga što sam ti ja rekao. Gdje je Hambula i Benjo. A, znači ne da... Hajde, čao, odu Nanu da nazovem. Pa moram je pitat. Eto, hajde, pričaj u sebi, evo. Šta je to bilo, odmah. Šta se naručio sad? Rekao, ja ću sad nazvat Nan da pitam kako joj radi. Kaže, eto, pričaj. Kako fino priča, preko telefona uživo, neće ništa. Mrsko, uživo, nema veze, svašta. Hajde, nazvat ću ja Nan drugi put. Nemoj nazvati Nan nego mene. Drugi put. Ja vidim momita, nazovim vi i ja će javiti. Baš. A da znaš da se moj kompjuter popravio? Jel? Ja dođem kod tebe, radim i tvoj mobita, opet ti si razumjela. Jesam, može. Sve sam razumjela. Da, samo ima još jedna stolica. Dvije imaju stolice u podrumu, tako da možeš ti doći kod mene da sebe napravimo sve, ali možemo kupci CD da stavimo ovdje i unutra
A imaš Sims, jel? Možeš da budeš, a ja mogu da sebe da napravim. Imaš tu tvoju, od mame tvoje, Lokija. I Lokija, važi. Ali ima napravljen Lokija. Već imaš napravljenog Lokija. Poćemo sad Munju. A Sims igra, jel? A jel to Simsa igraš? Pa ja. Da. Ih, dušama. Pa ko ti je instalirao Sims? Ko ti je napravio tu igricu? Ta igrica se zove Sims. Da, to je Sims. Da. Ko ti je to napravio? Pa mama je napravio. A gdje ti je sad mama? Pa ono je tamo. Tamo? Jel radi? Ja radi. Radi. I ti sad sam opet s dedom ostaneš, jel? Da, opet ostanem s dedom, ali ne moram, ali ostanem. Ali ostaješ, i jel ti bude lijepo? Šta? Gle, rukice. Ja sad idem u Petrovac, a ne mogu da dođem kod tebe zato što idem u Petrovac. Kad ideš u Petrovac? Da. Kad? Pa šta lađeš? Pa možemo li mi s tobom? Pa možete. Što je naslonio na to ruke stavio. Kad idemo? Hajde samo da se spremimo, jel? Da, sad idete. Morate sad ići. Ja moram da se svakim budem. E da ti kažem nešto. Hajde rec. Govorili smo se da sad ja moram da idem u Petrovac. I sad mogu oni ići u Petrovac. E sad moraju ići. Nije na poslu, nego sad je u Petrovac. Da popijemo kafu, može. Ja da popiješ kafu, da, i onda ideš na posao. Može, važi. I može da ti budeš na posao, da radiš tako, ali kad ti budu prijave ruke, da tako očiš ruke. Bio mi na poslu kad sam bila prljave ruke i kutaj sve. Da operiš ruke. I mantili sve, sva sam prljava bila. Jesi vidio? Al paš da operiš ruke. Zapamtio. Moram tebi javiti. A ne u čudalištu da javljam. Pošto i Rečo i Kika javljaju u mozgu. Ajde više da se više. Pa si se navio tu. Pa prekidaj. Eto, dogovorili smo se sve, znači. Dogovorili. Važi. A vidi, odmah se spremi. Evo, spremam se, vidi, šminkam se. Hajde, čao. Hajde, ljubim te, čao. Joj, 13 minuta je on pričao, znači, bez prestanka, jel moguće? Jo, bože, sad. Svaki put nabije na nos što su mi prljave ruke bile. Svaki put, znači, kaže... Ti drugi put operi ruke, operi te ruke, kaže. Ja, što me snimaš to? Pa eto, klip će biti ovo iznenadni. Moj Armino jutarnji trač.